Mnogo je gostiju danas u emisiji Sve u 16. Imamo, kao što smo najavili, jednu sportsku priču. Nemamo pehar, ali oni su ti koji su zaslužni za još jedan uspeh lajkovačkog odbojkaškog tima. Dakle, odbojkašice Železničara su danas sa nama i njihov skaut, odnosno jedna odbojkašica i jedan skaut, odnosno te statističar ekipe, Lazar Tabaković i Milana Rajlić. Dobar dan, društvo, dobrodošli. Dobar dan. Jeste odmorili malo, bar, nakon meča? Pa, jesmo, iskreno, imali smo pauzicu malu, pa slobodno jutro, slobodno večer, pa smo odmorili. Evo, čestitke sad ovako zvanično i s naše strane. Juče smo videli ovaj prilog u našoj emisiji. Kakav je osjećaj? Pa, prelep je osjećaj. Nekako smo taj pripremni period stvarno dobro odradile. Hvala Bogu, sve smo zdrave, niko nije povređen, bio je baš težak pripremni period. Imali smo te kontrolne pripremne utakmice, sve smo skoro dobili, osvojili smo isto turnir u Mariboru, tako da smo nekako ofanzivno ušli u ovu utakmicu i nadale smo se negde ovom ishodu. Odlično je bilo. Je li imate tu tenziju, znači UB, derbi, uvek ste tu negde, UB i vi i UB, tu je nekako ono... Pa jeste, postoje neki lokalni derbi, da, taj rivalitet. Jeste, bila je baš uzbudljiva utakmica, bilo je lepo igrati tih 5 setova, neizvesno, konstantno, ako baš jedna dobra odbojka. E sad, meni je odbojka uvek bila čudna, jer taman kad pomisliš ono kao dobije se drugi set, taman kad pomisliš, e, to je to, idem za 15 minuta kući čim se završi ovaj set, međutim, dođe do preokreta. Kako u takvim situacijama? Vama je to, pretpostavljam, normalno, ali kako se vi kao neko koji je u timu od koga zavisi direktno utakmica osjećate? Pa, generalno takva je ženska odbojka, dosta nepredvidiva. Mi same ne znamo rešenje toga. Kolektiv nije sport, jednostavno ne utiče pojedinac, utiču celokupna ekipa i dođe do tih nekih oscilacija, ali eto, na kraju smo isplivali. Dobro. Lazar te nije konstatovao sad iz prostog razloga, je više vremena posvetio onome što inače radi. Dakle, kad kažemo scoutov posao jeste da prati šta rade neki odbojkaši. Profesionalna deformacija. Evo sad gledam kako skaču u blok. Aha, dobro. To sam pitao i vaši koleginici iz tima. Dakle, šta ovde, uočavate svoje greške? Kaže, devojka koja je bila tu, vaša koleginica, kaže, e, ma ja sam znala sam ja koja je meni bila greška tu, nego sad tek vidim ono kako to izgleda. Da. Kako to, da. Kako si, Lazare? Dobro sam. Hvala Bogu. Srećan i zadovoljan. E, to je najbitnije, to je najbitnije. UB je onako teška ekipa. Pa da, mi smo sa UB-om odigrali tu jednu utakmicu na Šakotinu turniru u Beogradu. To je zvezdin turnir. Tu je bila to da kažeš ta jedna kao kontrolna utakmica već sa njima. Međutim, jedna i druga ekipa tu utakmicu je bila napeta i uopšte ono, videlo se da... Uopšte nije bila kontrolna. Nije, uopšte, pa... Malte ne jeste bila jednim delom kontrolna, ali uopšte ni jedna ni druga ekipa nije kroz tu utakmicu nije pokazala ono što je bilo generalno sad na ovoj utakmici. Mislim da je, ajde da kažem, da je dobro došlo što smo odigrali tu utakmicu sa njima, da vidimo opet te igrače koji su i novi, koji su i došli, pošto u UB-u su i promenjena oba dizača i dva srednjaka nova su isto došla. E, to je sve ono što ti kao statističar pa, da, da, generalno, da, pa, da. Libero je isti, korektor isto promenjen za razliku od prošle godine. Tako da, malo te neko i naša ekipa skoro isto izmenjena, ali mislim da je ovaj trofej zaslužno dostao kod nas. Ja se svakako radujem, da, svakako se radujem. Ono što vas očekuje u prvom kolu Superlige je ekipa Kleka. Tako je, da, gostujemo sad već u subotu ekipi Kleka. Uvek neugodan protivnik, borbene. One su malo lošije pozicionirane na tabeli. Što ne znači da mi ne trebamo adekvatno da se pripremimo. Eto, Lazar je već pripremio ovaj sam materijal i sutra ćemo pogledati taj video i adekvatno se pripremiti. Imamo veliki skrin. Da, da, ovdje nam je super ambijent. Eto, taman. To kažem svima tako da slobodno. Već zamišljam Lazara. Rajlićeva, vidiš ti nju šta radi? E, ovo je slaba tačka. Ovdje te ovako treba da napadaš i da igraš. Znači, Klek je naredni protivnik. Znači, sviđa mi se način na koji razmišljate. Dakle, ni jedan protivnik bez obzira na... Tako je, ne treba pocinjati. Pa ne treba pocinjati. Nema veze ni s time što su možda oni jedino među slabijim ekipama u Superligi, ali opet sam pristup njihov treba da bude na maksimalnom, zato što
opet gostovanje kao gostovanje je svako teško i treba ući maksimalnu utakmicu i odigrati što u što boljem svetlu, jel? Naravno. To je... Kada kažem svetsko kadetsko prvenstvo u Meksiku i pogledam u tebe, šta ćeš ti da mi kažeš? Pa, ja sam prošle godine bio sa tom kadetskom reprezentacijom i sa njom smo se plasirali, bili na evropskom prvenstvu i bili smo drugi i plasirali smo se na svetsko prvenstvo, to koje je ove godine. Naravno, ove godine ja nisam sa njima iz razloga što sam i bio sa seniorskom reprezentacijom, bio sam na evropskom prvenstvu za seniorke i onda i da hoću, nisam mogao da budem na dva mesta. Što se nisi klonirao, ne razumijem. Pa to, mislim, danas je savremeno vreme da možda se kloniraš, jel tako? Naravno. Ali bi opet pre svega i da kažem jednu našu igračicu koja nije bila ovde sa nama da podigne ovaj pehar i da bude deo ove naše priče sad trenutno, ali ona je eto igrala juče, to je noćas igrala meč za treće mesto. Nažalost su izgubili od ekipe Amerike. Koliko znam, dobro je se pokazala na ovom takmičenju i baš smo zadovoljni sa njom što eto imali smo priliku i opet i nju da gledamo u nekom drugom svetlu. Ujedno je bila tu sa njom i Pakić, koja je isto iz Lajkovca. Opet treba da se... Lajkovac kao opština je treba da se ponosi s time što je imala dve igračice što su bile na takvom nekom velikom takmičenju. Dobro, vi kao neko ko radi za Lajkovac i ko radi prosto za ovaj tim, kakav je vama onako lično osjećaj kada vidite vaše devojke tamo negde? Pa kako da ne... Osjećaj je fenomenalan, prvo, zato što to takmičenje po samo sebi kao takmičenje je veliko, pogotovo što baš ono i dolaze dobre ekipe, reprezentacije koje su dosta, dosta jake i eto, mi smo se pokazali da i pored toga što i Uzelac nije bila na tom takmičenju, smo pokazali da opet imamo reprezentaciju koja je opet nešto možda se očekuje, da, jeste sto kadetkinje, ali opet... Mlade su, a dosta potencijalne. I dosta su ambiciozne, pogotovo što imaju tu energiju koja ih je dovela do tog mjesta gde jesu. Nažalost, da kažem, juče su noćas imali tu utakmicu za treće mjesto. Malo su loše odigrali, ali dobro... A tako si iskoristio slobodno vreme, jeli? Pa da. Da. I ispremao klek. Ispremao klek, dobro, dobro, dobro. Zato si ovde godinama. Pa, eto. Hvala mnogo što ste bili danas u emisiji Sve u 16. Želim vam mnogo sreće, ne samo protiv Kleka. Ja kao u fazonu kad sam već čuo, znaš, ovo kao... Čekala je duga sezona, s vama čeka duga sezona i... Hajde Milana da pitam tebe... Milana. Kako? Milana. Milana, Milana. Joj, uvek se raspravljamo oko toga. A nemoj ono kao subotički, Milana. Milana. Nemoj to, nemoš. Rajlićeva? Može. Odlično. Što se samog toka prvenstva tiče, neizvesno je, pretpostavljam da neizvesnost je osjećaj koji te, jel te, drži. Međutim, koliko si upoznata sada i preko, naravno, Lazara i ljudi koji su prosto zaduženi za to da znaju kakva je formacija u kom timu, sa kakvim to osjećajem, osim te neizvesnosti, ulaziš u prvenstvo? Pa, manje više iz godine u godinu, to su sve neki slični kostur ekipe je uglavnom isti u svim ekipama. Manje više dođe do nekih izmena, uglavnom sve znamo, pratimo sve transfere, imamo sav materijal svih utakmica, Lazar ih skautira i uvek to sve gledamo, pripremamo taktiku za svaku ekipu, određenu taktiku. Svaka utakmica je sama po sebi neizvesna, liga je dosta podjednaka, mahom su se neki igračice vratili iz inostranstva što je dodatno ojačalo ligu. Evo mi smo primjer toga, tu je Ana Antonijević, naš dizač, ona je imala stvarno zavidnu inostranu karijeru. Nama je čast što uopšte imamo priliku da igramo sa njom, vratila se ona, vratila se Marina Vujević, isto tako igrala dugo u inostranstvu. Liga je stvarno dobra i bit će baš nadmetanje. Biće dosta, ona će biti, bit će dosta teških utakmica. Čak i Crvena zvezda, opet da kažem, isto vratila Anu Lazarević, koja je isto Valjevka. Ona je isto došla u zvezdu i iz reprezentacije dizač Bojana Drča. I isto tako, opet ima neki... deo gde su timovi pojačani s neke strane, tako da samo sve u svemu će biti ko bude više u igrani. Jasno, jasno.
To će doći izražaj. Ljudi, hvala vam mnogo. Ništa. Hvala vam što ste pozvali. Još malo da se odmorite, pa onda... Večeras trening u 7 sati. Pa kažem još malo. Sad je 4 popodne, taman imate još malo vremena. Hvala vam još jednom i mnogo sreće da se vidimo bilo kakvim povodom. Nije samo trofej ili pobeda razlog da se vidimo. Možemo i ovako sve vremena, pričamo o bilo čemu. Hvala još jednom. Hvala tebi. Nadamo se da će epidemijska situacija biti bolja u odnosu na trenutno, a kakva je trenutna proverili smo u Lajkovačkom domu zdravlja.